svet se može obići za jedan minut istog dana. A u takvom nezamislivo kratkom vremenskom odsečku publika će svedočiti mnoštvu odabranih životnih priča, prelomnih trenutaka, neobičnih sudbina, postavljajući pitanja ko sam ja, gde je moj dom, šta ja želim i zašto mi se ovo događa. I onda sam imao tu jednu ideju da mi neprestano proizvodimo taj šum. Dakle, da mi evo sada imamo ovde preskonferenciju, a u istom ovom trenutku neko na Barbadosu doživio nešto. A tamo u Indoneziji su ovi, bio je tsunami, pa ne znam šta. A ovamo u Argentini neko doručku i lepo moje. A tamo, i mislim, prosto ta jedno brujanje planete koja proizvodi ljudska vrsta je za mene neko bilo jako, jako književno interesantno. I onda sam pomislio tu interesantnu stvar da, dakle, napravim priču koja će se dešavati unutar jednog istog minuta, ali u 24 vremenske zone gde ću moći taj šum da obeležim. Da ne bih ja tu suviše se ponašao kao neki pisac demiurg i sada dramatizovao te odnose i pravio neke lažne veze gde ih nema, ja nisam želeo to da uredim. Dakle, to je naprosto 24 plus 1, dakle 25 priča koje se odvijaju nezavisno jedna od druge. Grupa ljudi koji čine male ili velike postupke tokom jednog minuta 20. januara 2010. godine, nasumično odabrani, najviše prema učestalosti problema koji tište malog savremenika, odigrani u različitim vremenskim zonama, na kraju prvog minuta u svakom satu imaju veliku ukupnu moć koju je trebalo povezati u celinu, a taj zadatak poveren je rediteljki Miji Knežević. Po meni to, ta istovremenost, dosta onako pozorišna u stvari i to me zapravo i ono vodilo sve vreme da pripada apsolutno sceni i tako i ispostavilo se zaista jako interesantnim i to je ono što je proces rada i otvorio neke veze tu koje su počele da funkcionišu baš u interakciji među glumcima i da se te priče na nekim asocijativnim planovima još povezuju izuzev onoga što je postavljeno u samoj dramatizaciji, ono što smo nekako svesno Đorđe i ja sprovodili kao u tom samom procesu. Predstava je poziv na ujedinjenje svega onoga u čemu smo isti, svi i svugde, od kako je sveta i veka, bez obzira na razlike, poziv na svesnost o trenutku u kome živimo. Fascinirani idejom bili su i glumci. Ne znam, meni se ovo čini da kao da smo stavili planetu na neke aparate i da joj proveravamo puls, kako diše, kako se kreće i kako funkcioniše unutar sebe, odnosno pre svega kako funkcionišu najbitniji organi, a to su, da kažemo, ljudi. A ja svako jutro kada se spremam za probu i upalim televizor, imam priliku da vidim gro naših scena iz predstave. Tako da, ako je u potpolublju blockbuster broj 1, ja se nadam da će ovo biti blockbuster broj 2. Biće to prilika da publika zaviri u živote ljudi na različitim meridijanima, preko Havaja, Kurdistana, Burme, Australije, Rusije, Brazila. Jel da na toj sceni ti stvarno ono letiš kroz sve te zemlje i uopšte si konstantno u svom nekom mikrosvetu, jel da, okružen svojim sugrađanima, a ovde baš imaš nekako priliku i mi radeći na predstavi priliku da se bavimo drugim kulturama i drugim sudbinama i to ono što je bilo nekako za mene isto inovativno. Vreme koje je paradoksalno, u isto vreme i dugo i kratko, na kraju relativno, jeste instrument kojim se igraju svi u predstavi, a koje na kraju daje drugačiji pogled na trenutak u kome živimo. I na mukama sam, kao i svi oni, činiti se da si sve već skoro kao domašio, mnogo toga razumeš, a nikako da uradiš. I dok ti sad skapiraš da bi mogao da uradiš, već je prošlo i već je sledeća scena. Kao u životu, ja, tako da, ali mislim, ono što je nekakva uteha nama glumcima, to je da mi uvek imamo priliku da ponovo odigramo. Tako da, pred nama, što bi rekao Rundek, nisu godine, ali mogu biti beskrajni sati. Premijera predstave Put oko sveta za 60 sekundi zakazana je za 4. oktobar u 19:30 na sceni Pera Dobrinović u Srpskom narodnom pozorištu. Reprize su zakazane za 5., 6. i 30. oktobar.